za decu još malo, pa da decu obavimo da mogu da spavaju, lavaju. Recimo ona slonovska pesma, o moj jadni slone, težak si na tone. Lovci slona love zbog slonovske kljove. Slonu služi surla da kroz nju zaurla, pomoću nje tera svakog drugog zvera. Ili ona belomečkeća pesma. Kada ne bi imao krzno, beli medved bi se smrzno. Neće mečka ići gola, pola dođe južnog pola. Kada ne bi imao bundu, smrzno bi se za sekundu i tako bi beli meda za čas bio Santa Leda. Ili ona, čekaj da vidim, hoće gazda mi kaže nešto, veži konja da ti gazda kaže. Crveni opel ispred ulaza da se skloni, neko se kita popela na toga opela. Dakle. Da vidimo mi šta ćemo još za malu decu. Ono, krokodilska pesma. Ičle jebe živu silu, zubati krokodilu. Reci dušo, gde si bila, bila sam kod krokodila. A gde ti je leva noga, kod njega je baš zbog toga. Sad smo decu obavili. Mene je dovde dovezao ludi Deša, poznat kao Deša Fanđo. To je nešto prodaje moje knjige tamo u Ćošku. I njemu sam morao da posvetim čuvenu pesmu Manijaci krstare po gradu. To je ono, ode mi štop svetlo, a znaš ti mu cenu, ko ti dade dozvolu kretenu. Voziš kao poslednji amater, ako ti izađe mi jebaću ti mater. Konju jedan, ogreba mi kola, kasno si legao na kočnicu, ima da te prebijem ko vola, dobit ćeš metak u slepočnicu. U glavi se kvačilo, izgleda otkačilo i sve mi se smračilo. Pešaci su dosadni, pešaci su spori, zato ih obori. I refren pun lepih naših reči, kuplu gajšak, šofer šajbna, kur, blagurt, narator, stator, felna, reptac, kakav sajt na osadi, karburator, retrovizor, cincilator, pakla, ventilirat, kapna, bobina, akumulator, auspuh, glamela, klapna. Dame i gospodu, u omoljici, želeo bi da vam kažem da smo mi uspešno izgubili rat za 7 dana. Ovoga puta i u ovim okolnostima imamo sve šanse da taj rekord i oborimo, da budemo efikasniji, da brže izgubimo rat. To je zbog toga što je u vojsci prisutno biće koje se zove desetar. Ja izuzimam prisutne desetare, ali desetar to vam je biće koje treba da ispunjava dva uslova. Prvi je da bude muškog pola, a drugi da ima 8 razreda osnovne škole. I sad ja kao čovjek ležim na položaju, kada Strela Ćosević ja. Orijentir 1, levo 2, dalje 50, neprijateljski puškom i tranizu dejstvu, sa dva kratka u lišti. Razumem. Strela Ćosević ja. Ponovi naređenje. Razumem. Orijentir 1, levo 2, dalje 50, neprijateljski puškom i tranizu dejstvu, sa dva kratka da uništim. I dotle nas ovaj sve pobio. To se zove dovesti do automatizma. Veliki hodnik, mali hodnik, mora da bude očišćen pod, dok na nas urla pijani vodnik, umire drugi streljački vod. Potraje krv do gore uz brdo, potiljak vojsku, brzaj hod, nama je duša davno u nosu, umire drugi streljački vod. Svi desetari su govna u stvari, urlanjem uključu sebi po bod, vojska je stoka, važna je značka, umire drugi streljački vod. Vidite, ja znam da je ovo ozbiljne teme, ali evo ovi koji su bili u vojsci, oni znaju, oni su najebali, pa sve im jasno, a? A ovi koji će tek da idu u vojsku, pa nije vojska tako strašna. Ima vojska i lepših strana. Evo, na primjer, straža. Ja imam stotinak dana straže. Šuma, zvezde, potok i noć gluva, mesečina, nebo bez oblačka, stražari mu ja i pas pun buva, sećanje me oko srca čačka. Po trbuški ležim pored puške, a srce mi umire od gladi i meša se u poslove muške, šta li noćas moja bivša radi. Moja bivša lepša od svih srna, kog je noćas dila među bogove, moja bivša otrovnica crna, kome li je nabila rogove. Zašto noćas dolete ovamo, moja bivša nestalna kod duga, ona koja sa pogledom samo pola vojske pobedi iz cuga. Stoj! Ko ide? To smo vežbali, jedan vikne stoj, drugi ko ide. Stoj ko ide! Stiže nova smena. Znači, vreme da se malo spava, a sa mnom je stražarila žena pa me boli glava zabadala. Mnogo je to ozbiljno. Nećemo to ozbiljno. Evo, još samo jedna ozbiljna pesma. To vam je jedna stara rumunska narodna pesma koja je aktuelna i kod nas. Ovog momenta, dakle, snage opozicije jačaju svoje pozicije, pevaju kompozicije i krše propozicije. Pa pišu rezolucije, hteli bi revolucije, čuvajmo institucije, vršimo egzekucije.
Kad jave službe inspekcije, da negde ima infekcije, treba dati injekcije, treba očitati lekcije. Zbog teške situacije, u ime stabilizacije, vršimo uspešne racije, gušimo demonstracije. Taj je centralizacija, je nužna kombinacija za svako od naših nacija, važna je dominacija. Iz naše rezidencije vodimo evidencije o stazi inteligencije i druge delikvencije. Sve potrizike peticija, čeka inkvizicija, vesela koalicija, vojska i policija. Naše organizacije ne vrši špekulacije, masovne likvidacije su čiste halucinacije. Tu nema zajebancije, inače slede sankcije. Jasno.